U knjižari Delfi u zgradi Studentskog kulturnog centra protekle nedelje predstavljen je drugi po redu roman Branka Čankovića pod nazivom 20 sati. Roman 20 sati je, samo da kažem, ušao u uži izbor za Ninovu nagradu i u najuži izbor bio je za Vitalovu nagradu. Roman je napisan veoma kratko, u 20 praktično dana. Radi se o penzionisanom arhitekti koji pokušava u jednom danu, ima proces za rehabilitaciju svog dede četnika, pukovnika četničkog, kome se on u suštini trudi da spreči rehabilitaciju, pošto je njegov otac bio partizanski prvoborac, poginuo kao takav, gde se trudi da praktično to spreči, a to su sada nastaju neke moralne dileme kod njega, pošto sestra i brat pokušavaju da ostvare te procese rehabilitacije zbog imovine. I sada u tom kontekstu nekad je trebao roman da se zvao radni naslov rehabilitacija. Taj proces rehabilitacije povezuje sve dalje događaje koji su vezani i za prošlost, njegovu sadašnjost i za budućnost. A budućnost praktično vezana za dve ćerke koje su u inostranstvu, koje po četvrti put odustaje od dolaska u zemlju sa porodicama. Prošlost gde on saznaje od svojih brata i sestre u suštini da supruga ga je prevarila sa rođenim bratom i u suštini verovatno ga nikad nije ni volela, pokojna supruga. A na kraju ga, nažalost, izdaje sopstveni telo, pošto saznaje da mu se karcinom prostate proširio. To je roman od 19 budnih sati njegovog jednog dana, gde na kraju on, očekujući da u snovima, u tom jednom satu, zadnjeg 20. sata, doživi bar neku smirenje, pa i u tom delu u tome ne uspeva. Ceo roman je u suštini borba jednog čoveka koji polako u 70. godinama ostaje ne usamljen, nego napušten od praktično od svih. I ceo roman je u suštini jedna njegova dilema oko toga šta je živio i koliko vredi sve to što je proživio i kako da proživi dalje. Otprilike je kratko kazano, iako je roman višeslojan i malo je drugačije pisan nego što se kod nas piše romani, jer ja u suštini po profesiji nisam iz te, da kažem, esnafa književničkog, nego iz građevinskog i nekog ekonomskog. Iako je ovo moj drugi roman, prvi roman je iz 2010. zove se Restlovi. Isto jedan međuporodični, ceo roman je o dve porodice i taj roman isto ušao u širi izbor za Ninovu nagradu. Tako sam se obreo i pisan je na neki način koji nije baš ovdje. Pisan je, pošto ja obožavam i volim japanske pisce, na neki način sa dosta tih stvarnih situacija gde čovjek može apsolutno sebe da nađe u tome i na neki način kroz dijaloge ja sam uvukao čitaoce ko pročita u radnju toga, pa ima osjećaj da uvijek neko negde sebe nađe u tome.